Čekaj. Ajmo malo usporiti. Prije je što gotovo, Ok, sad još malo natrag. Priča kreće 24.9. kad sam odlučio da napravim prijavu. Sljedeći 2 dana sam radio na skriptu i smišljao sve efekte za video. Treći sam se zvao ekipu i išli smo snimiti neke od scena koje su mi trebale. Šta si ti? Tako je, dobro, idemo snimat, ajde. Ovdje kamerman, jel tako ovi? Pa valjda, ne znam. Da, ovdje kamerman, upazi, a ovdje imamo Denzora, on je jedan od glumca, on je onaj koji će baciti s balkona. Ovo bi tebe časti posla, tako? Pa ne znam. To časti se, ali njega ne zato jer neće stići. Ne tako dugo, dođi. Ne kuš me, treba biti onaj pokret kao Đurđan! Da. Nemoj to raditi, požalit ćeš. Moram. Čemu to? Moram bilo, ajmo opet. Nego vidi, kako će držati ovako, ali onda ti možeš ovu ruku preko mene nekako. Da. A te ti, čekaj, 3, 4, sad. Gloria! Možda se pitate koliko ste bili na toj lokaciji? 6 sata! Pa odgovor je 2 sata. A zašto? Spojiti za internet koji će stalno zaboraviti njegov tekst. Šta smo rekli ono? Ne moraš. Piska materina! Zašto? Čemu to? Čego drži onaj babi? Da je te to. Nakon 50 pokušaja smo uspjeli. Ovako se to radi! Tone! I onda smo išli snimiti scene za montažu. Ne! Idemo tek 2. Kako je? Goran, ovako si snimao video star prijava, jevate. Ti snima ovdje, ja ću ući kameru. Sad je još jedan dio koji će slušati. Sad ima tava, sad mora tava. Sljedeći korak bio je da se popne na drvo. Ove su za sve tvoje dame koje te prate. Digni se i on se pusti, sad. Natrag sam doma s momcima i upravo sad smo popili neke specijalitete kuće, jel tako, a? Šta je dečko jede, onako, šta je, ti se sviđa, a? Dobre. Tako je, upravo sam stavio sve stvari moguće, sve moguće stvari za ljude da jedu. O, još minute, dobro je. Znači imamo neke stvari, hoćeš ovoga, nemaš, imaš 1, 2, krosan, još jedan, smok, još jedan štapiće. Danas kuhamo nešto pohano i krompiriće. Prvo što radimo obi je izvadimo ovo. Ja sam danas... Ovo, tako je sad. Ima neko ulja. To je ulja, ajde. Vadi to, tako je, dobar dečko. To, vadi to, vadi ovo, isto. Evo možemo vidjeti, tu sam ih počastio malo prije, smo vidjeli kako sam ih častio, ja sam častitelj, like what? Prva Evo da te ovo još uvijek. Ne, hajde, tu su unutra kokice, se napravi, idemo sad ćemo prezentirati ovo. Da moram ih lijepo poznati, ne prvo moram opet. Imam samo 4, joj kakav sam ja, svi smo samo 4 uđe. Što ti radiš? Što je što na ulju? Nema ovdje ulja. 2 hours later. Ezumira Gubiće! Nemoj mi to raditi. I sad stop. Opa! Čekaj to, ko Đurđe, molim te. Ovako si to puka je. Au, shit. Kubi to, molim se. Kako imaš nekome? Imam, evo, vidje, tu je sve. Ovo nije moglo bolje.
Drugi dan sam snimao neke sporedne scene koje nisam ubacio u prijavu. Sad ćemo vidjeti šta snimamo. Kako se broj povećava, moj želja poveća više sebe i svoj život. I dolazi nam Lamon. Evo, čuje se. Brojera, o moj bože, nemoj se smijat. Ej, sad sam bio u dnu. Treći dan smo se trkali. A vidi ga, izgubio sam. Isto sam i trenirao. Četvrti, peti, šesti dan sam meditirao. I onda 7. dan... To je nekako staklo od čega ima da se to može. No, ni to me nije zaustavilo. Ja sam svakodnevno išao snimati sve scene koje su mi bile potrebne. I od 12.10.